Ne mogu da vas ne pitam, ovih dana sam bio u parku i tamo prestoje još neki radovi. Čekamo da trava ozeleni na onom desnom tamo, ali me interesuju ove tehničke stvari. Čekaju se klupe, čekaju se da se staza završi, čekaju se korpe za smeće. Čini mi se onaj kraj jula da će te pomeriti na malo ranije, pre roka. Da, pa da kažemo da je park već pri kraju, radovi na stazama se završavaju upravo danas. Postavljene su 4 klupe i 4 ili 6 kantica. Trebalo bi u narednih 7-8 dana da postavimo i ostatak. Dakle, ovo je bilo spremno i gotovo, pa smo eto malo požurili. Što se travi tih zelenih površina tiče, i to je završeno. Trava je zasejana. Očekujemo da to sada proklija, nikne i da za nekih 5-6 dana celi taj prostor bude ovaj lep, zelen, da odmaramo oči, jel tako? I ja bi, eto, sutra od ponedjeljka proglasio da je tamo sve završeno i da na to za ovu godinu stavimo tačku.